Evo, nalazimo se u crkvi Sveti Sava, gde se upravo održava folklorni festival, ali sledeće nedelje će biti nešto veoma značajno za tebe. Kaži mi o čemu se radi. Film se zove Beyond the Peak. Ovo je pravoslavni film što se pravio od mountain climbers po penju planine da se connect with God u Colorado Rockies. I oni su radili najveći liturgije service u Severnu Ameriku. Da li si do sada imao neke premijere? Da li je film bio na nekim festivalima? Film je imao world premiere u Beograd na festu prošle godine u maju 2021. I onda razni film festivalima u North America i u Australiji prošle godine u oktobru. Ali sada će biti, mi smo radili isto nekoliko naših premijere preko ceo Americi, Los Angeles, Cincinnati, Indianapolis, Houston, Austin, Texas i Floridu. I sad će drugi film premijera u Los Angeles da radimo. Kaži mi, koliko godina si ti snimao ovaj film? Ja sam snimao ovaj film u 30 dana preko 3-4 godine i onda namestili smo u neki editing software godinu i pol dana. So, u prilike ceo 5 godina sam radio na film. I posle 5 godina film je, znači, ipak videlo popriličan broj ljudi i ti si dobio neke nagrade. Da, dobio dve nagrade ovaj film. Dobio Best Cinematography na neki film festivalu u Buffalo, Great Lakes Christian Film Festival, i dobio Best Documentary na film festivalu Chicago Serbian Film Festival prošle godine. Baš je bilo sjajno. Da, i sledeća premijera će biti gde? Objasni malo me više. Sad će biti premijera u Los Angelesu, na Saint Sophia Orthodox Grčke crkva. I vidim što kako će biti. Očekujem veliki narod da dolazi, grčki i srbi i sve toga. Ovo je prvi put da radimo za crkvu što nije srpski crkva, so it's really exciting i da se spremamo za ovaj premijeru. Dobro, ja se nadam da će premijera biti dobro posjećena. A kada nameravaš neku premijeru u nekoj od naših crkava ovde u Los Angelesu ili okolini? Čekaj, kaži opet. Nisam... Kada ćeš da imaš premijeru u nekoj drugoj crkvi našoj pravoslavnoj ovde? Nadam se, zadnji premijer u LA će biti na, ovde u Svetog Savu, gde je sad Kolofestu, so očekamo kada zaberemo datume. I onda posle toga imamo još premijere u Houston, Texas, na Svetog Savu, isto na Boston, another St. Sava church, i isto u Windsor, Canada. To će biti prvi premijera u Kanada. Yeah. I to je neki collegiate group... like American Serb professional youth Serbians ili nešto. Sad smo se počeli da se razgovaramo, so, ali radujem, bit će premijera u Kanada isto, so posle toga ide online streaming. Da li planiraš neki novi projekat? Pa sad treba da postanem producent neki short film, ne mogu da ispričam detalje sad za sada, ali vidjet ćemo kako će to biti, onda posle toga ne znam šta će biti. U prilike radim na razne televizijske serije i filmove. Ja sam sad bio u Tulum, Meksiko, snimao sam sad drugi dokumentarni film. Ja sam bio malo više ovaj cinematographer i producent. So, ne znam kako se, mi stvarno nemamo detalje za taj film, to je all new and fresh. Hvala ti, ja ti želim uspeha u tom poslu. Hvala ti. Poštovani prijatelji, dobro večer. Evo, već je pala noć i kad zađe sunce ovde u Kaliforniji, bude hladno, pa mora malo da se pusti grejanje. E sad, koliko to grejanje košta ovih dana u Kaliforniji, to znaju svi oni koji se greju na gas. Jer gas je u januaru mesecu poskupeo više od 100%. Danas sam se sreo sa mojim jednim prijateljem Indusom, koji živi onako većoj kući, pitao je li koliko ti je račun za gas, da li je skočio duplo? Kaže, nije duplo, nego više od duplo. Znači, poprilično skočio gaz, šta će dalje da skače, nemam pojma, ali sve u svemu, evo, videli ste, prethodni video je bio film, video sa, u stvari, folklornog festivala koji je bio fenomenal, koji je zaista bio toliko dobar, jer ljudi su želeli da izađu, da se provesele, deca su željna druženja, deca su željna druženja. I ono što se ova kalifornijska deca koju ste videli na ovom festivalu, koja je igrala zaista fenomenalno, oni se druže preko leta, u julu mesecu, kada se održavaju ti letnji kampovi. Ti letnji kampovi za decu su jako popularni ovde i oni su, ja mislim, skoro 50 godina prisutni koliko se, kada je to imanje kupljeno i kada je napravljeno da bude, eto, taj letnji kamp za decu i koristi se za mnoge druge stvari.
Oni sad treba da urade neku renovaciju i za to je potrebno skupiti neki 50.000 dolara, pa koliko neko želi da donira i da pomogne, neka mi se javi ili meni ili da se javi na Zapadnoameričku eparhiju. Znači sad u toku ta akcija skupljanja para kako bi se taj kamp obnovio i da deca imaju malo bolje uslove kada odu preko leta, kada budu tamo. Inače, taj kamp je pored naše dece koje pripada Zapadnoameričkoj eparhiji. Veoma često su dolazila deca iz Srbije i boravila su tu i provodila su zaista fantastično vreme. Ja sam ranije napravio par nekih snimaka koje isto možete vidjeti na mom kanalu. Nadam se da ću sa češće ići tamo u taj kraj, u taj mali Jackson gradić u kome je napravljena ta prva srpska crkva i odakle je krenulo, jednostavno se gradi sve ono ostalo po Kaliforniji, gde su ljudi došli i kopali su tu neko zlato, koliko su ga iskopali, nemam pojma, ali sve u svemu, to je bio jako težak rad. I ono što je vrlo interesantno, što su mi rekli, kada su ti ljudi hteli da sagrade crkvu, gradske vlasti im nisu dale da grade crkvu u centru, nego su morali da idu van grada. I bez obzira što je ta crkva van grada, ta crkva je na grbu grada Jacksona. Tako da to je grad u kome ima jako malo Srba, pravih Srba koji živi, ali koji je najsrpskiji po pitanju kada je Badnje veče ili Božić. Da, tamo se to proslavlja na neke stare načine i ja sam planirao možda i ove godine da odem tamo, međutim ne vredi kad čovjek se uhvati nekog posla da uradi do kraja, nikako da ga završi. Nedavno kad sam bio u poseti, znači posetio sam tu jednog prijatelja koji se bavi biologijom, on se bavi, ni sam, pravio sam intervju s čovjekom, pola sata mi priča šta radi, ja ništa nisam razumeo. Ništa nisam razumeo, ali to je neki biznis vezano za biotehnologiju gde on ispituje, ne znam, ni sam, ni dan danas, ne znam šta je, ali je to izgleda definitivno jedan od onih biznisa koji je dosta profitabilan. On je, doduše, za vreme korone imao jako puno posla, jer tada je trebalo dosta tih nekih ispitivanja da se radi i tih nekih tih medicinskih delova, mislim, pojma nema čovjek, šta čovjek radi, kako radi, ali definitivno mi je rekao neke stvari koje su mi zgrozile. Tako da, evo, pogledajte taj intervju, kako je on od bukvalno jedne male garaže pretvorio prostoriju i napravio biznis koji sada vredi skoro 5 miliona dolara, tolike su mu ti neki prometi ili šta ti ja znam kako to oni već više računaju, ali tako čovjek kaže. Ja ovih dana, danas sam trebao nešto kao da popunim taj neki konkurs za Ministarstvo inostranih poslova, gde oni dodeljuju neke kao sufinansiranje za razne projekte. Ovaj put, ovaj projekat neki vezano za školstvo, se verovatno da bi ja možda tu mogao nešto i da prođe. Međutim, način na koji se to aplicira preko kompjutera, ja to nekako još uvijek nisam baš savladao kako treba, a ono što me najviše iznerviralo je da oni meni sad traže potvrdu to neku od banke ne starije od 30 dana za uplatu novca. Ja sam organizaciju registrovao prošle godine, ne znam, možda su tako ta neka pravila, možda se ja tu ne snalazim, verovatno nekom drugom prilikom ću možda i moći da popunim tu aplikaciju i tu molbu i da konkurišem za neki od projekata. Možda vezano za medije, mada ja evo već puno devetu godinu kako idem na televizije i to puno televizija sa TV serijalom Priče srpske dijaspore pod nazivom Američki san. Taj TV serijal će nastaviti dalje da se emituje. Imam zaista jako puno poziva. Mene sada ljudi zovu sa svih strana da dođem da snimim. Ja to zaista želim. E sad, veoma često su tu problem financije. Ja se opet zahvaljujem porodici Mišković koja mi je omogućila sada da odem do Vašingtona, gde se sada 18. održava taj veliki skup dijaspore i tih organizacija u dijaspori i naše ambasade. Ja ću se potruditi da napravim što je moguće više snimaka, intervjua, da snimim, da vidite kako to izgleda taj prvi skup koji, to je za mene prvi skup, verovatno su ti skupovi i ranije bili organizovani, ali s obzirom da
ja tu non-profit organizaciju imam tek, ovo je sad druga godina, i da uglavnom te donacije koje idu za tu non-profit organizaciju uplaćujem ja, ali imao sam i dosta odziva. Počele su stvarno se javljaju i ljudi, i organizacije, i biznisi koji žele da pomognu taj moj rad, koji je, da budem iskren, za sada još uvijek entuzijastički, jer, znate kako, kada ja radim ono što radim, znači tu svoju struju, meni je dnevnica između 500 i 1000 dolara. A kada radim ovo snimanje i tako dalje, moji troškovi su tu bili 300-400 dolara, a nema zarade. Ali to je opet na neki način moja ljubav i neko moje zaveštanje da želim da zabeležim što je moguće više životnih priča naših ljudi. Da zabeležim, sad sam u subotu kad smo bili u crkvi, pričam s nekim ljudima i sad spomenemo tu neku crkvu Hrista Spasitelja u Arkadiji. Crkva koja je meni, dok sam ja vodio srpski radio program, najviše pomagala. Znači, pored crkve Svete Sava koja je bila osnovna u Arkadiji, i ti ljudi koji su zaista fenomenalni su mi jako, jako puno pomagali. I ja imam puno tih zapisa. Imam tih zapisa od pre 15 godina. I tragično je što kad ja sad pogledam jedan taj snimak koji sam gledao i čak sam ja skoro jedan video i stavio na YouTube, da je pola tih ljudi već pomrlo. Da ih nema. Da je u zadnje vreme ljudi umiru stvarno i mnogo mladi. I juče me zove jedan drugar iz Njujorka, Miša, čovjek iz Beograda, znamo se jako dobro, i priča mi i kaže, nedavno mi je umrao sin, 33 godine. Iz čista mira, čovjek imao kamione, neke nešto radi u Čikagu i Njujorku, i dete iz čistog mira. Tako da, ovaj život je u zadnje vreme postao vrlo, vrlo tragičan. Evo je šta se desilo u Turskoj, mislim, Turskoj, u Siriji. Tu sad gleda čovjek neke te konspirativne videoklipove i te neke teorije zavere, da li je to zemljotres izazvan veštačkim putem harpa, podmornice neke, broda neko koji se pojavio tu i kada je bio prethodni zemljotres i sada. Mislim, to su već sad teorije, ili ovo je sad zadnje priče što kaže, eto sad špijunski ti neki baloni, kineski, dolaze iz Kine balonima da špioniraju Ameriku. Mislim, to je takva smijurija, takva glupost da ja nemam reči. Jer, mislim, što mi neko špionirao kad toliko satelita leti iznad zemlje i može da snimi šta god hoćeš. I taj teleskop Hubble koji su oni napravili, ko Bojagi da gleda tamo negde daleko neke zvezde, ja verujem da je okrenut na dole i da gleda on gde se šta nalazi. Verovatno da oni mogu čak i da ispitaju gde ima zlata, kao što su skoro, kao navodno, kod nas negde kod Žagovica otkrili najveće zalihe zlata u Evropi. I tako neke priče, mislim da čovjek prosto više ne zna ni šta da sluša, ni šta da gleda i šta da radi. I nekako počinje da mi se sviđa moja struja i moj posao, gde ne moram da razmišljam ništa, znam sve mehanički, odradim i zaradim koliko toliko para. Mislim, nisu neke velike pare, niti želim da zarađujem više. Ono što kažu ljudi, čovjek je bogat onoliko koliko ima slobodnog vremena. Pa ja se trudim da ima tog slobodnog vremena, što je moguće više. Ali gledam sad preko zime da bar odradim 5-6 sati dnevno na tom svom nekom poslu, kako bi malo bio i ono u kondiciji, utreniran, jer ako se čovjek zapusti i sedne kod kuće da gleda ceo dan televiziju ili da se malo prošeta, pa možda bi ja mogao kao moj Vukčević da kupim nešto na Floridi, i gledam sad ovih dana koje su te cene. Međutim, i to su sad isto neke priče, ono, možda se kupi jako jeftino za 151, može se kupi lep stan, apartman, ali to je koap i tu postoje neka pravila gde to ne može nikom da se iznajmi, i tu je taj neki association fee, to neko održavanje, pa najjeftinije, ja mislim, 400 dolara, što je prihvatljivo. Ja bi do 500 dolara to možda je plaćao, ali mnogi ti kondominijumi koji su kao interesantni, tu je taj association 500, 600, 700, pa i do 1200 dolara. Tako da, to su malo troškovi nezgodni, koje ne bih volio da budem, jer ajde sad nekako da se nategneš pa da kupiš, ili da skupiš pare pa da kupiš stan, ali ta asocijacija može da se menja uvek. I mene to nešto podsjeća malo čak i na onaj timeshare. Timeshare je po meni najveća prevara na svetu, jer
neko vam prodaje jedan stan 52 puta. Znači 52 vlasnika na jednom stanu ili na jednom kondominijumu ili ne znam čemu. I sad taj ko je izmislio tu igru, on tu zarađuje pare, on tu uzima pare, tako da to je moj drugar poznanik bivši, ovaj mi je rekao, nemoj nikada da se kladiš na igru koju je neko drugi izmislio, taj je izmislio tu igru da on dobija, a ne ti, tako da to je jedno od pravila koje se ja isto na neki način pridržavam i trudim se da ne igram te mnoge igre. Ja ne igram čak ni loto, pa čak ni taj što je danas kao obelodanili tog nekog dobitnika te nagrade od 2 milijarde. Da li je to stvarno tako, da li nije, ne znam. Ali vrlo se čudne stvari nekada događaju, tako da stvarno čovjek počne da veruje u nekakve teorije, ne da kaže zavere, ali teorije nekog štimovanja, štelovanja. Jer u današnje vreme čovjek može sve da isprogramira. Znači, te varijante, ono, špioniranje, sateliti, baloni, ovo, ono, to su bajke. Danas sad, prijatelj jedan, stalno mi šaljete neke videoklipove, neko koga on prati, nekog Amerikanca koji kaže, eto, čak su i neki senatori objavili da su Amerikanci skinuli treka tri neidentifikovana leteća objekta, tri NLO-a i da tu možda čak budu i vanzemaljci. Da li su vanzemaljci ili je to neko se opet igra ili je to opet neka priča da se narodu skrene pažnja, jer kako kažu, ekonomija je sada na nekoj klackalici velikoj gde može ili da se nastavi štampanje pare i da bude ono inflacija sve veća i veća, ili da se to zaustavi i da prestane štampanje pare i da sve polako krene dole. Da krenu dole i plate, da krenu dole i cene i otko zna, mislim, jedan moj prijatelj mi je davno rekao, kad sam ga pitao gde bi sad bilo dobro investirati, jer rekao je sad ne investira ništa, čuvaj pare, doći će vreme kada će te pare vredeti puno. Tako da ja sam ne znam, gubim se u svemu tome, mislim, ja sam znao ceo život da radim i da zaradim, ali kad je trebalo te pare da se investiraju, tu baš nisam bio nešto pretjerano spretan, a nisam nikad imao dovoljno nešto, a volao sam uvek neku siguricu, neku sigurnost, pa onda zato možda nisam ni stekao nešto previše u ovoj Americi, ali nije toliko ni bitno, pravda kažem, jer slobodno to vreme je velika stvar. Znam puno ljudi koji su ušli u neke kredite i sada rade po dva posla kako bi te kredite platili, kako bi isplatili, kako bi, eto, sada platili taj gaz, jer ono što je najviše poskupe u Americi, ono što će najviše poskupi, to je ono što ti treba svaki dan. Ono što ti ne treba, garderoba i te stvari, to možda nađeš bu zašto. To možda nađeš bud zašto, možda se nađe mnogo lepa košulja za 5 dolara. Mnogo lepe, one, duksevi, isto, 5, 6, 10, 15 dolara. Sve to smešno, a kafa u Starbucksu, ja svaki dan popijem kafu i ovaj jedan croissant, to ti je 7,5 dolara. Sad ja za 5 dolara mogu kupim košulju, mislim, to je. Ali košulja ti ne treba svaki dan. Treba ti jedna, dve, tri, pet i to je to. A sve ono što koristiš svaki dan, to svaki dan i pomalo vidjet ćemo kako će to ide dalje. Evo samo da prođe ovaj helikopter koji leti sad ovde iznad moje zgrade. Inače, ima i dalje ovde beskućnika dosta, ima dalje svakojakih tipova. Sve više ima tih pljački i obijanja. Da li će to da se proširi dalje, kako će da bude, nemam pojma. Ali ništa više nije kao što je nekada bilo. Ništa nije više kao što je nekada bilo, a sada neko ima šanse da sačeka neka bolja vremena, neko treba da živi sad odmah. Ja naveravam, već da kažem, ovog leta da odem do Srbije, valjda će tamo biti sve okej. Gledam tu srpsku televiziju, mislim, američku televiziju ne gledam uopšte, jer pogledam ujutru vesti, ono, čuješ vesti, ubili su jednog, dvoje, troje, mislim, to je neka svakodnevnica.
ne znam više ni sam šta čovjek ima da misli, šta da priča. Ali žao mi je što recimo ovaj video sa folklornog festivala, ljudi nešto ne vole to da gledaju. Da li zato što je folklor, što je to neko igranje, što deca, ali ja sam vrlo zadovoljan kako je to sve ispalo. Mislim, kakav je festival bio, imao sam možda tu još par nekih intervjua koje sam trebao da napravim, nisam napravio. Ali nisam ubacio ovu emisiju, zato što je emisija limitirana. Ali opet imam mali broj pregleda, mislim, 1300 pregleda za jedan dan je stvarno malo. Stvarno je to malo jer ja se nadam da ovaj video što sad pričam tako iz glave što mi pada na pamet će imati mnogo više pregleda. Pregleda našem narodu u zadnje vreme sve manje je značajno i ta neka zajednica naša i taj neki crkva isto i opet neke druge stvari, mislim, nekako. A opet, s druge strane, kad se organizuje neka akcija, tamo se pojavi puno ljudi, mislim, bilo je, kažem, to na tom festivalu super bilo. Jemu je dobar prijatelj, poznanik, je snimio taj neki film Beyond the Peak. Ja sam pričao malo sa njim, malo sa njegovim roditeljima, koji ovih dana taj film reklamiraju maksimalno, jer bit će u Svetoj Sofiji, u Grčkoj crkvi, u downtownu, premijera sada u subotu ili nedelju. I šta da kažem, umetnost je nešto što je jako teško, što nekako ljudi, to je potrebno, a opet sve zavisi, sve kako se predstaviš i kako se prodaš. Ja sam se nadao da ću sad u Vašingtonu da napravim ovaj intervju sa mojim prijateljicom Gocom, slikarkom koja je fenomenalna slikarka i koja pravi tako dobre slike da ja nemam reči. Zaljubio sam se u nekoliko njih i želim da ih kupim i najverovatnije ću kupiti ovaj. Tako da ja ću vam pokazati sad neke slike koje ona ima i mnoge od tih slika su na prodaju. I ja se trudim sada, ukoliko budem mogao da nađem neki prostor, da se organizuje neka izložba za njene slike ovdje u Kaliforniji. Vidjet ćemo, pitat ću neke ljude tu koje znam kako bismo to mogli da sredimo, kako bismo to ovdje organizujemo i da pokažemo to ljudima koji cene i vole slikarstvo i koji bi želeli da imaju neku svoju od tih njenih slika na svojim zidovima. Ja sam evo jednu u Vašingtonu zgrabio i doneo kući, a nadam se da ću uskoro kupiti još nekoliko. Pa ukoliko neko želi, možda mi se javi ili poslaću dole link za Art Gora, Artist Studio i za Gordanu, za Gocu. Pa ako želi, ukoliko želite čak šta više i da imate neki svoj portret naslikan, ulje na platnu, ona to radi fenomenalno, ikone i mnoge druge stvari koje, sve neke motive koje vas zanimaju, čak šta više ukoliko imate neku svoju kuću iz svog zavičaja i želite da to bude naslikano na ulju, možete to isto poslati, pa trebamo da se pomažemo, da opstanemo ovde jedni druge. Kao što sam rekao, ja se zahvaljujem porodici Mišković koji pomaže i ceni moj rad i veoma često me zaista podržava i finansijski. Kupili su mi kartu za Filadelfiju, sad su mi kupili avionsku kartu za Vašington. Ja imam pozive, kažem vam, u Chicago, na nekoliko mesta da odem, u San Diego, škola i testing klub. Imaju nekoliko tih dešavanja u narednih mesec, dva, tri. Ali niko od njih, to su sve organizacije koje isto imaju finansijske probleme, koje treba na neki način i sami sebe da održavaju, pa ne mogu da pomognu moj rad. Pa ja, ukoliko neko stvarno želi, ja ću postaviti ispod ovog videa link za PayPal, pa ukoliko neko želi da da neku donaciju, bilo da je to 1 dolar, 2, 3, 5, 100 ili više, to može da učini. Ja ću vam poslati taj tax receipt, tax deduction, znači svi mnogi biznesi koji plaćaju dobru taksu, to mogu da odbiju takse od poreza, pa čak i oni koji ne plaćaju porez, to mogu da
koliko koji ne, koji imaju svoju privatnu taksu, znači sve to što ulažeš u non-profit je tax deductible. Evo, to je bilo za večeras ovo javljanje. Ja se nadam da nisam puno davio i da nisam, eto, bio neinteresantan. Mada, kako dan idu, svi stari ljudi su sve manje interesantni, pa nekako ostaju sami. Evo je moj vojnik i zavodnik SFRJ danas na Valentine Day sedi sam kući i priča sa svojim pratiocima, sa svojim ljudima koji ga prate na internetu. I što reče jedan, trebalo bi ja da odem do Arizone i da mi odemo na neko strelište i da pucamo, da vidimo ko bolje puca i pogađa mete. Da li ja, 70, skoro 68 godina, ili on koji je mnogo mlađi od mene i koji je poprilično koristio to naoružanje. Inače, i dalje se vodi ovde neka politika, želeli bi da otprilike ograniče to prodaju naoružanja. Stvarno je Amerika malo tu previše fleksibilna i previše slobodna, kojima čist rekord i dokumente američke može dodati da kupi do 6 pištolja. To je neverovatno, a čak što više neki su kupovali te automatske puške i šta je znam. Ja nemam tu nikakvu afiniteta za to i ne volim oružje, zato što to je namenjeno za ubijenje, mislim, a ja ne volim, ja se nisam u životu ni potoku nikada, kamoli da sam pucao u pticu ili ne daj Bože čoveka, mislim, to je, ne znam šta bi me to natrebalo da to uradim. Nadam se da neće takva situacija doći, a kažem, u LA-u se puca sve više i više, u Chicagu sam ubeđen da se puca mnogo više nego u LA-u i u mnogim drugim krajevima. Amerika postaje pomalo divlje zapad, vidjet ćemo kako će se to rešiti. Ukoliko nađe neka ekonomska kriza, bit će mnogo gadno. Biće mnogo gadno, a inače ima, kažem, dosta obijanja i zlatara i biznisa i radnji. I meni su obili kombi pre dva meseca, odmori sav alat. Sad polako nešto kupujem, mada nisu me toliko oštetili koliko sam se ja psihički malo više uplašio. Ti čoveče, ne možda držiš više ništa, ni u kolima, niti bilo što. Ali dobro, to je realnost današnjeg življenja, današnjeg vremena. Eto, ljudi, sve vas puno pozdravljam. Nadam se da će ovaj video imati neke preglede i da se održava ovaj YouTube kanal i moj TV serijal Američki san ide svake nedelje na preko 20 televizija u Srbiji. Sve vas puno pozdravljam i gledajte nas.